sad se nalazimo u njihovom muzeju budućnosti, što je samo po sebi neverovatno zanimljiv koncept. I ono što je meni bilo posebno zanimljivo i zbog čega sam ponosna, a to je da je 80% ovog prvog sprata koji se praktično bavi svemirom, 80% svih eksponata tu, ali i istraživanja i razvoja naučne baze za sve to što smo videli, 80% toga je nastalo u Beogradu. I onda, recimo, kada se vratimo sada na 2016. i 2017. godinu, kada smo prvi put počeli da pričamo o tome da Srbija može biti zemlja inovacija, istraživanja i razvoja nauke, novih tehnologija, savremenih tehnologija, nekako su se ljudi smejali i nisu verovali da to jesmo mi. Nisu verovali da to Srbija može. I ja sam često putujući po svetu i privatno i u službenim posetama u stvari shvatila da iz inostranstva mnogo više i mnogo bolje vide našu kreativnost, našu inovativnost i naše sposobnosti nego što mi sami verujemo u sebe. Zato kada smo uložili kao vlada u svoju pamet, svoj talent, svoje ideje, svoju kreativnost, zato smo i videli tako brz rast i razvoj. Pa samo ako gledamo u sferi informacionih tehnologija, gde smo prvo dva meseca imali izvoz, dakle izvoz naše pameti, naših ideja, jednak koliko ukupan izvoz našeg IT sektora pre 10 godina, 2012. godine.